I poslijemo ljudi u kašnjavu, danas radimo challenge, samo jedna kuća loot. Znači, smijemo da imamo loot od likova, healove naravno, i eto. Jep. Bum, bum, bum. Ljudi, ko mi gifta dance od 200, ja mu giftam dance od... E, 500. Mama. Nema mu gesta, a free wrap. Bra. Ne wrap, nego loading screen. Ko mi gifta vision, ja mu gifta dance od 200 koju on hoće. Ne vidim. Znači oni biraju koja će dance od 200. Idemo. Evo, ovo mi je najbolji dance od 200. Daj, idemo ovdje, ti ideš ovdje, ja ovdje. A ko ti je to gifta? Da čujem ime? David Ristić. Da čujem ime! David Ristić. Da čujem ime. Vukašin Tomato. Ja sam gifta, matke, molio me je. Kliper, sve je lekno da poleda, nego budi ti! Volim se! Ja sam još sam mu i rekao... Da plače, i ja, znate još što sam mu rekao? Rekao sam mu još da će... Rekao sam mu još da... Plačem, jaoj! To što sam rekao da ću da ga bijem čim ga budem vidjeti. Gdje si rekao da idemo? Ja, isto tebe! Ja idem ovdje. A šta radimo svu treću kuću? Ništa. Sa trećom kućom idemo da ih lutamo, zato što je to važi kao jedna moja. Ne. Da, da, da. Ne, iz te kuće možemo samo da uzmemo ono filove. Ljudi, opet nam je zapratiti na Instagramu, Vukašin... Eto, Donja, N1, od Donja crta David Ristić. Nije, nije. Na moje, Vukašin, Donja crta u pas. Ko pogodi koji imaju glider svakom posao. Ajde, ovdje je prodavnika, da ti vidim. Ej, ja treni voda supa, ti mi pobiti. Jes, to za tebe. Pa, e, posle idemo u stani i tu idemo. Zato što u sad u ovoj svoji ne možeš da se vidi na drugačiju. Nego mora dijete, a se popnete ovdje, jer se štekate tu ceo game. I tako mu najlakše vidnete. Evo, na treća kuća je na ovu kuću. Da, idem na ovu kuću. Ja idem na ovu kuću. Jo, sad kad ne nađem ni pamet. Ja bi umro od smjeha da ne nađem. Eto. Je, iz prvog testa spam. To je taktika. Taktika, dobro. Može, još jedan pištolj. E, ako ne nađem je ja. Ajde, da ga neću ni ja da ga nađem. Prvi sprat nije loš. Drugi sprat, prije. Dobio sam SMG, ja znam. Car shotgun, neću to uzim. Halo, kuću, će mi daš ti ja? Ne mogu neka rapice. Ja tamo tada ti kažem, evo ti izmi čar shotgun, ali ne možeš da gledam. Opijem big shield i na zadnji sprat nađem minije, pa znaš? Ba, možeš meni da daš minije nađem. Aj, pijem čak splash. Jo, evo ga, full splav, ja ga nisam ni vidio. Ule, ule, vidiš šta sam našao. Hoćeš to da uzmeš? Dođi tam minije. Dođi on. Stani, da vidiš jaži bore, ti ubi neki bačko sedi. Ništa DA, da. Ništa. Ljudi, ništa DA, raz pištolj će pucu na daljinu. Ljudi, izvinjavamo se zbog ovog basketa što ovdje sada, sam da stvarimo sada da vidim sada da se vidimo. Ljudi, pa spravit ćemo se kuda se ne uvodim. Šajs. Onak sam ga nema. E, heal s medu zemlju, znaš. Evo ti ova. Je mini, bro. Thank you. Aj, kažu da imaš ti ja. A? Ja. Imam još jedan, stani, dođi.
Ajde, idemo na voda polatimo pa idemo u zonu. Kupiš mi parč i zeleni pištolj. Slušaj moj loot. Zeleni taktiku, zeleni, ja sam ovaj plavi bolt i zombi. E, ja imam jedan mini, imam jedan čak splash i tri meda. Znači, nema da imamo loot od lifter. AR, prvi lift koji ubijemo, molim. Prvi lift koji ubijemo AR, moj. Ako ga koga ubije, on ne uzme cijel lift. Može, može. Jer ću ja da gubim, ti će ona ima dva AR-a, jedan. Šta oba za tebe? Ne znam, ja što je tako. Gde idemo? Ja idemo, ja idemo da živimo. Dobar, to ne možeš da lutamo, nišaš sad. Lajte. Omokrili mi se ove moje pantalone Gutiver, sad će lol. Čekaj se. Znaš ja ću dešao malo konj. A, kule, našao sam lamu, vidio sam je tamo, ali ne možeš da je otvorim, on čapir. Možeš da je otvoriš. I, dobro, mini, dobro, mini. Hien može to. Možeš tamo da je otvoriš. Ja, on je tamo, tu. Iza tog, iza tu tačno da sam brev žeta. E, eno go ono tamo, ja idem da poletim, ja do jedna lamu. Gledaj, nema da mi uzmiš moju lamu koju sam ja 100% vidim i imam jer David rekao sam je mama. Zato što su žurija. Ja prvi da stignem tamo, a? Kad vidit ćemo kad se prvi da stignem. Ja. Oj, dobro. Ne, lisa mi. Daj, baš te ubiju. Beži ovdje, pa šta slijećeš? Pa pomagaj, jep, ti lepo. Alo, maj se Bog lajde. Dao se mi baš. Alo, maj se Bog lajde, sekaj. Pa! Čekaj, tišim, čekaj. Ubio, kupi, da mu glim, da mu glim. Da mi dej, dok je rilu to dobiti, gdje? Ubio sam obojicu s bombe! Ubio sam obojicu s bombe, ljudi! Ovo je nešto najstrašnije da sam, što sam do sad uradio. Bule, gdje sad ovo uzimanje luta? Evo ti dva minija. Sada sam pokupio, nemam ništa novi lut. Sve je isti. Evo ti dva minija, ako nemaš. Ima dva biga. Kam? Jel ti med? Vi nisu imali jar? Ni vi nisu imali jar. Ja ga imam. Ču bacim dva meda. Da bi uzu hunting. Sa jedan med kupio. Da imam med koji su hunting. Imam samo 78. Daj pol. Imam jedan. Ja ni pijem šok. Ajde. Daj mi ti prvo moj 300 cigli koji ste uzeli pa ću ti jedan med. Eto. Slavi se. Aj. Daj. Pa daj još šta se 13 metka. Eh, to sad. Pa moguće da li koji nisu imali ja? Pa jedno imali obojice. A imali obje sad. Šta da uzmem, šta da bacim, da imamo 6 mini ili 3 ova? Šta je splaša? Ajde ću ih obacim bar da ne obacim. Može. Ajde, dođi po nas. Sada. Kako si igrao? Oni su bili u bojicu.
ja dođem i pobio sam sve. A ne, ja sam malo repetirao charge i ti ubio sam, ne, samo ja dođem. Koji ću mu kill pametno? 50! Stavim ne, repetira mi se SMG buđeli. Ti pobegao, a? Što se pitiš, što se pitiš? Ima jednog lika iza leđa, bule, gdješ mi dok ovaj kuca sa leđa? Bule, gdješ mi dok ovaj kuca sa leđa? A nešto mi kjeraš? Pa da bi te bacio u moj bok. Fine, dođi. Dolazi, postavljam, čekaj. Dolazi on je liko, bio sam i baš ne pira. E, ja ću ga vedu ubijem za gdje. Ne, nemoj. Ovi su već bolji igrači, da znaš. Vidim. Ukrao sam je zlatni skafetak sad. Još se pedamo i da ih pustimo? Neću da se pedamo, ću da ih ubijem. Ajde, će probamo. Ja im 17 metka za ovaj skar, daj metku mi. Čekaj, prema da sparaju. Evo će. Neko ih puca još. Ovo ima rauder. Pedal će. Ova masi ili nisu ovaj toki ratar ili nisu. Ovo ima rauder. Ovo ima rauder. Lika, lika, lika. Da, lik ima, ima sist. Ima lika. Dođi mi diži vamo, koji? Kako maš? Zorno. Samo bre, pušti obje te dvije. Ajde, diži, rekam. A ovaj lik ima roki, ili koji ima roki? Ja znam koji od njih boši ima roki. Ule, ne znam gdje ne ima. Popijem je mini i moram ovim uzom gdje ima. A ti biti to šmenca. A ima, a ponesti, a ima toliki... Jao, šta je, skar. Ja sam nešto nešto. Mora radi nekim F-locker. Ja, vaj, brati, mora to. Šta ću bacim? Bule, evo ti i tebi F-locker i meni. Pa, ne, daleko je zonč, ponesim ovu. F-locker, ću bacim nešto. Čor, pašite. A, sad. Kako ti je tiško? Pedom. Gdje stoji pedom? Tamo gore, gdje sam, kod roke to dobio. E, lop. Ovo mi glide drop, ništa, ja sam mrtav. Ne šarži da imam za glide drop. Mora kak pijem, moja plansa flop. Ne mogu sad, evo ti. Jok mi se pak, ništa, ja ne mogu da glide drop. Mokali još tu. Prijatim. Pa dobro. Koja glupost. Taj pleš od ubio ovdje suku. Šta vidim? Šta pet? Dobro. Dobro. Gdam tiru ovo koji budi ima malo njih jeb. Šta mi vidim? Ne. Ovo sam ne dostane. Ako volko dobar game propadne, to mi se ne pari uvijek. Dobro, sad skide po dva. Popledi flopera. 105! Ajde brz. Šta
Gdje lego bih i tu vrabo se. Ovaj li će nešto mnogo gubi. Gdje sam? On ide u zonu po lud, brate. Javu, ti si pedao mi u zonu kad ih čekam. Ajde si pedao mi u zonu. Buhu. A njih ili gdje? E, u zonu. Evo ti, da li ima. Aha. Ništa, ne moju se ponovno repeliti. Pogledaj, pogledaj kako parada ide. Zabolo mi je zbog kreativa! Sviče. Solan da je bilo. Znaš da možeš se ni pomeraš. Daj da li imam pusti. Nemoj da li imaš. Vidjet će možda. Da se ovaj. Jel ovaj došao kod tebe, majke, ti je to trst? Pobuđimo kreativa mi zabolo. Je li ko da zna da mi... Zna ko je glider i odmah krenuo svi. Ko da je znao da će da mi nije tako zabavljeno? Boros. Gdje on vante? Koliko sam desi? Gerija vas u super! Oj, obojica vole su ovo, Gerija. Nije, pa idem, ti tako u bajter izbio bih obojica. Sve kako sam mi radio bajter? Još sam je vratio u njih. Ovo je bilo to da ovo gleda, vidimo se sve. I... Sol.